Ministarstvo privrede je sa 1,5 miliona dinara finansiralo projekat Razvoj omladinskog preduzetništva kroz obuku za zanate, zahvaljujući kojem je 160 mladih Nišlija naučilo stare i moderne zanate. Obuka za manikir trajala je 2 meseca, obuka za izradu nakita trajala je 1 mesec dana. Mogu da ti kažem da je bilo fenomenalno, novo iskustvo, no, novi zanati se nauče, kasnije možeš to da sprovedeš u neki posao, da zaradiš od toga. Čega ćeš praviti nakit? Pa sad, zavisi od perlica, može od dragog kamenja. Evo sad trenutno nosim svoje proizvode, tako da može da se pravi stvarno od svega i svačega. Sve što može da se iskoristi, treba da se iskoristi. Pa jako dobra i inspirativna, sa mnogo mogućnosti za razvoj kreativnosti kod svakog pojedinca. Zadovoljna sam samom obukom. Za nakit, za izradu nakita i za dekupaž, oslikavanje salvetama na predmetima, tehnika. Pa planiram da nastavim da se bavim time u slobodno vreme i da taj svoj rad i unovčim sutra. Sertifikate koji će nezaposlenim Nišlijama omogućiti pokretanje sopstvenog biznisa ili zapošljavanje u specijalizovanim preduzećima, polaznicima obuke uručio je zamenik gradonačelnika Niša Ljubivoje Slavković. Ono što sam želeo da im kažem, da ne bude to i da ne zvuči kao klasičan pozdrav jednog političara, da im kažem par reči kao privrednik i da im poručim da moraju biti hrabri, moraju biti odvažni, moraju biti mudri. U biznisu u kojem se budu bavili moraju biti tačni. Za razliku od nekih vremena kad sam ja bio u njihovim godinama i kada su se poslovni partneri prepoznavali preko imena firmi, u privatnom biznisu je jako bitno da vas kao vlasnika biznisa ili menadžera prepoznaju kao tačnog, odgovornog i kvalitetnog čoveka. Udruženje samostalnih preduzetnika i zanatlija organizovalo je osposobljavanje za ikonopis, zlatovez, duborez, intarziju, slikanje na staklu, manikir i izradu nakita i dekupaža.